Mi smo u dosadašnjem periodu, da kažem, radili jedan intenzivan posao vezano za analizu stanja i perspektiva da bi obezbedili uslove za održavanje sposobnosti za kontrolu i zaštitu suvereniteta vazdušnog prostora. Ono što je nama primarno u dosadašnjem periodu bilo jeste remont postojećih aviona MiG-29 koji smo uradili tokom 2008. i 2010. godine i remont aviona MiG-21 koje mi možemo da radimo sopstvenim snagama, to su avioni MiG-21 Voset. I to je ono što smo mi do sada uradili i trenutno se završava poslednji avion MiG-21 Voset koji je u zavodu Moma Stanojlović i koji treba ovih dana da ide na probne letove. I to je ono što maksimalno izvlačimo iz postojećih kapaciteta. Naravno, trajno rešenje, dugoročno, za kontrolu vazdušnog prostora i zaštitu jeste nabavka određenih broja vazduhoplova koji će da nadomeste postojeće avione MiG-29. Naravno, to zavisi od mnogo faktora, ekonomske situacije i nekih drugih uslova koji to diktiraju. Naravno, mi ćemo učiniti sve da do tog perioda odradimo ono što je do nas. Nije to jedina snaga koja kontroliše i štiti vazdušni prostor. Između ostalog, tu su i ovi radari koji su tako modernizovani, ušli u sistem da potpuno sigurno kontrolišemo šta se leti, odnosno šta leti u našem vazdušnom prostoru i u blizini, takođe raketni sistemi koji su deo sistema PVO koji kontrolišemo i naravno ono što se zove procedura, a to je najava, prijava letova i saradnja sa nadležnom kontrolom koja sa svojim sistemima takođe pokriva sav saobraćaj koji se odvija u ovom prostoru Balkana. Znači prosto sistem je mnogo složen i to je namjenski tako i napravljeno da bi moglo da se izvrši takav jedan složen zadatak. Naravno, nabavka je nešto što je najvažnije i nešto što zahtjeva najviše resursa i u tom smislu očekujemo da se nađe rešenje jer to je definitivno nužda koju ćemo morati svi zajedno rešiti. Dobre volje ima. Ovo do sad smo uradili na osnovu onoga što je bilo objektivno moguće sa postojećim sredstvima, ljudima, tehnikom, zavodom Moma Stanojlović i ovim ljudima koji rade ovde na stanici.